Ali ono što je sigurno jeste da ne manjka ovde materijala, nikada je UMS u pitanju. Naravno, sve ove stvari možete da pratite kroz skuliranje. Možete svakako jako često da vidite i ova neka lica koji su kod mene u studiju, jer prosto oni su što glumci, što voditelji i normalno je da su poznati. Evo, ovako, ja da krenemo s leva pa na desno, jel može? Nina Ristić, u sredini Dimitra Đurić i onda Dunja Dinić. Dobrodošli. Dimitar ti više ulazi domaćina. Da, da. Vas da je ovako kao gošće. Ajde krenemo onda ipak od domaćina, neće gošće da mi zamere. Najavljamo novu sezonu, upis kreće kod vas, to negdje ide paralelno ovako da. I sa školskom godinom kad dođe jesen za sve kurseve. Da, upravo tako, upisni rok je u toku, UMS Škola za talent i ove godine organizovala casting, dakle on traje i dalje. Broj telefona na koji svi zainteresovani mogu da se jave je 526-010, ponovit ću još jednom, 526-010. Dobrodošli su i sa velikim žarom ih očekujemo. Imate sve preporuke za njih, čini mi se, baš zbog toga što ste ovako vi uspešni. Ja ne znam koliko je sad već predstava koji je iza vas, dosta, Boga mi, jel? Dosta. Vas dve ste ovako prošle, isto čini mi se možda kroz i ostale neke delove škole, ali vama se gluma najviše dopala, jel? Da. I kroz novinarstvo smo prošli, i kroz glumu i kroz pevanje, ali nekako gluma je najveći utisak ostavila na mene. Bolje gluma znači od novinarstva. Dobro, naravno, šalim se ja malo. Koliko imate prilike, ajde, da zaista naučite? Vi svi na svakoj grupi imate zaista profesore koji su dobri u svojim oblastima i kada je gluma u pitanju, naravno, evo, tu su i nekakve čitave predstave, mi ćemo moći da vidimo i neke isečke sada pokrivanja, kako sve to izgleda, na kraju, onako, kao jedan proizvod svega toga. Pa, kao da bi taj proizvod, da bi na kraju sve ispalo kako treba, ja mislim da je neka savršena kombinacija, pored naravno fenomenalnog profesora, odnosno instruktora, da bude jednako rada i druženja. I zaista tako, na svim časovima, što se tiče svih oblasti, i baš zbog toga imamo toliko predstava i emisija u samom UMS-u. Što kod vas jeste tako, vi se družite, ozbiljno radite, profesori nisu baš mnogo strogi, tako? Ne, svi se onako družimo, spremamo predstave i divno nam je stvarno. Znači, to su na kraju ozbiljne stvari, pa mora nekakva ozbiljnost da postoji. Kad se radi, radi se. Pravedni su, nisu strogi, pravedni su. Jel ima sad tu malo, još da pitan, kada je taj glumački posao u pitanju, kad se biraju tekstovi, kad se deli neka uloga, kako se sad to dodelio, jel ima možda konkurencije neke između vas? Pa onako, ono, svi probamo po neku ulogu, pa sad kome se neka uloga svidi, on prvu proba, svi iščitavamo tekst. Da, imamo čitalačke probe, ali uglavnom instruktori na kraju ipak određuju kome koja najbolje uloga pristaje. Kod tebe se zna, ti već ovako suvereno vladaš, što se kaže, ovim televizijskim zanatom, u skuliranju pre svega, zajedno sa Milicom Filić, da. Ona danas nije sa nama, ali bilo je plano da dođe, mi je naravno pozdravljeno, ona je sada na ekskursiji. Kako ide sad taj deo kod vas? Znači, to je, kažemo, jedna nedelja se radi emisija, sada evo očekujemo novu sezonu, to i za nas koji smo u ovom poslu znamo kakva je vrsta obaveza, posebno sada za vas koji ste mnogo mlađi. Jeste, upravo tako, i možda je, ajde kažemo, loša strana svega toga, to što mi nemamo slobodno vreme, jer ja svoje slobodno vreme posvećam upravo toj emisiji, ali meni nije naravno ništa krivo zbog toga, naravno mi je nezadovoljstvo, jer ovaj posao radim sa ljubavlju i jeste. Očekujemo treću sezonu emisije Skuvirano, ću uskoro početi i mi se nadamo da ćemo u ovoj novi sezoni imati puno novih rubrika i ono što mogu sada da najavim da kažem jeste da ćemo imati puno novina u emisiji samoj, bit će to nešto malo drugačije, ali ćemo ostati negde u svom žanrovskom opredeljenju, a to je taj talk show, naravno kao što rekao, uz mnogo novina, ali to naravno nećemo mi sami raditi, to će raditi puno ljudi iz UMS-a, to su naši instruktori, oni će zajedno koncipirati tu novu formu skoliranja, a ja se nadam iskreno. Ja mislim da će ta forma biti sjajna. Je li ima nekih uloga koje su do sada bile, da su, ne znam, da je tebi možda najdraža, ima nešto što se sprema sada trenutno ili nešto što bi ti volela da glumiš možda? Trenutno ništa konkretno, najdraža uloga, pa da, glumila sam još pre par godina, tipa 3-4 godine, to mi je bila i prva veća uloga, Vesnu
jednoj predstavi Nestvarna stvarnost i sa njom smo išli na, na dosta takmičenja, bili smo u Crnoj Gori par dana, u Beogradu stalno zbog te sa tom predstavom i to mi je stvarno najdraža uloga i mislim da ću da je pamtim. Biće još uloga za tebe, ja sam siguran, ali dobro, lepo je kad već imaš ono koje je najdraža. Sad nego otprilike isto pitanje i za tebe, možda ovi dosadašnji utjeci, ili ima nešto što bi u čemu i volala da se oprobaš ovako kad je gluma još u pitanju? Pa ono što čime želim, što sam htjela, ja sam, znači time se bavim u UMS-u, moja najdraža uloga je u predstavi Romeo i Julija, glumim Groficu, i s tom predstavom i dalje nastupamo. Da, plan je da krenemo i malo po Srbiji sa tom predstavom, jer je predstava jako kvalitetna, imamo kostime u koje smo mnogo uložili, u samu predstavu smo mnogo uložili truda i rada, između ostalog ja glumim jednu ulogu. Pa eto, pozvat ćemo vas na jednu od premijera, odnosno predstava koje budemo organizovali, ja se nadam u Nišu veoma uskoro. Da. Ja vas nešto pitam, šta ćete vi ovako, čak i za oni koji su u mojim godinama, kažu oni su mladi, ima vremena, dokazuju se, a šta ćete vi kasnije kad ste vi sve ove svoje želje, vaše planove ostvarili tu negdje sa 15, 16, 17, ja stvarno ne znam. Mislim. Pa ja mislim da imaš dosta želja, možda se čini da smo sve ostvarili, ali nismo. Baš što se mene tiče, ima još dosta toga, još dosta rada ispred. Ovo sve govori da se oni ljudi koji nisu do sada bili do UMS-a, roditelji, dece, da slobodno dođu, da se jave. Da, naravno. Evo kako izgleda to kad je neko godinama u školi, šta se postigne na kraju i vrlo važno, znači nije to samo tamo da ćete se vi, ne znam, igrati u školi malo i učiti, vi zaista glumite te predstave pred publikom, vi imate emisiju pred, evo, na televiziji, pred svim gledalcima televizije Zona, znači zaista se na kraju dobije to. Da, naravno, koncept UMS je u stvari 100% zabava, 100% edukacija. Mm-hmm. I preporučujem svim onima koji budu upisali UMS školu za talente da tu dođu sa nekom iskrenom željom i da taj rad kroz UMS hvate do nekle ozbiljno. Evo ga kažem da je sad 100% ozbiljno kao što su srednje škole, fakulteti i tako dalje, ali da to negde shvate kao svoj hobi kojim će se baviti, eto, u tom trenutku, pa možda i negde u budućnosti. To sam i ja uradio, to su radili Nina i Dunja, ja verujem iskreno i eto, sad smo ovde gde i jesmo. Ne bih da se nešto hvalimo, ali prosto ako želite nešto da radite, ako želite da budete uspešni, do nekle u tome morate sa iskrenom nekakvom snagom i sa puno energije ući u sve to, naravno verovati u svoje snove, to je najbitnije i snovi se ostvaruju, to je evidentno. Jer vidim da ćete vi biti na kraju i tičari, predavači kod vas. Ja. Moguće. Ovim najmlađima. Zvanično je sada prijavljen, ja sam samo da kažemo i te tehničke momente. Nekako najviše tebe pitam, ti ima da ćeš kao PR-a. Da, ponavljam, upisni rok je u toku. Pa kolega novinar, to je to. Razume se. Da, upisni rok je u toku, kao što sam i malo pre rekao. Svi zainteresovani, ponovno ću ponoviti broj, 526-010. Prijavite se, dođite na te prve promotivne časove, vidjet ćete kako sve to izgleda, tamo vas očekuju naravno naši instruktori koji su ovako vrlo, vrlo spremni da prihvate sve nove članove i da sa njima zajedno krenu te neke nove projekte. Nama su naravno potrebna nova lica, zašto da ne, i mi smo tu da ih dočekamo i posavjetujemo se sa njima i pomognemo im, a svakako će se dobro zabaviti u UMS-u, to je sigurno. Audicije ne moraju da se plaše, nisu bauk, tu se nađu neki ljudi u žiriju, tako neki voditelji, neki sa televizijama, ali nisu strogi ili nismo strogi, jel tako? Ljudi da nije nešto što je presudno, za sam nastavak piše se kroz rad, vidi da li je neko za to. Da, treba da pokušaju i sigurno ima da im se dopadne u bilo kojoj oblasti, da za bilo koju oblast da se prijave. Ako ih interesuje scenski medijski nastup, to je to. Znači, bilo koja oblast vezana za scenski medijski nastup, to je u stvari UMS. Ono što mi često kažemo, to je kad je ovde i vaša direktorka često kod nas, Jelena Marković, jeste da se ljudi prijave možda nekad za jednu oblast, pa onda u UMS-u provale, ajde, tako kažemo, u žargonu, vi to nemate da koristite, to nije dobro, možda, dakle, provale da su i talentovani za neke druge stvari. Tako je, ja sam počela sa, sećam se, 9 godina sam u UMS-u i audicija mi je bila zapravo za manekenstvo. Mm-hmm. Pa onda je bilo novinarstvo, a u međuvremenu tu negde gluma, ali minimalno, i na kraju ipak gluma.
Mislim da smo sasvim dobro ovako preporučili UMS i za ovu sezonu. I ja sam siguran da ćemo se još viđati i u ovoj emisiji jer imate razne interesantne projekte. Želim vam mnogo uspeha i dalje u glumi. Hvala. I tebi u novinarskom poslu. I u glumi. Ja sam jedan od sličnih slučajeva kao Nina, pardon. I ja sam kroz UMS eto otkrio taj svoj talent glumu. I eto, lepo. Damjan, ste vi svi ovako multitalentovani. Hvala što ste bili danas moji gosti.